pičku. Kodi, da te zaraz. Pusti. Jebe mi ti familiju u pičku da mi Jebe jebe. mi ti familiju, evo pičku. Još jedan put ću te udati. Ti čuo? Ajde vidimo. Jebe mi ti mamu u pičku od tebe. Jebe mi ti ja mater. Drugi put ću ti grkljeni stavim, ti čuo? Šta da te trpio, jebe mi ti mater pičku nisam. Ti meni jebeš mater. Ja te... Meni jebeš mater. Jem ti postajno. Neće mi ustaje na sve, pusti. Pusti me! Pusti no! Ti se pije teo, majke mi! Pusti no! Neće da pustim više. Pusti no, ti kažeš. Neće da pustim više. Ja bi ga ukrao da mi tvore. Jebe mi ti ja familiju tvore. Mene? Sad majke da hoće na tvore. Majke. Majke. Pusti no, onda te ja mučim na pamet. Majke. Pusti no! Neće mi pustim. Drugi put ću ti vadim grknem kad se psuješ. Aj sad baš jedan put uči, ko mi obodeš sestru do moje. Jebe mi ti sestru i svet jebe. Ne znam ja te, znaš. Mene? Mene? Basta, aj. Stavi nos! Neću da stavim nož. Jebe mi ti familiju, Jebe tvoj familiju. Pusti dobro u Srbiju da me biješ. Jebe mi ti decu da djel... Plaši se noža, ko dete. Ostavi nož, vidim šta možeš ti raditi. Neću vas da ostavim. Još jedan moju čujem tamo da psuješ. Još jedan. Jedan put se mene psuje, se. Ja te pljuno, čovjek. Znam te stegnem da grkneš tu da. Ja vidim, ne. Nek dođe tvoj otac da mu jebem familiju i njemu pičku. Jebi tvoj familiju, pičku. Jebe ti mamu cigansku da ti jebem. Jebe mi ti ja mater, pičku. Dobro, stave. Šta ti reći, ja se bojim o tebi od svoje glasa. Ću me pobijem s lebem be ustave, ven. Ja vidim, ne, ti si mnogo jak. Če te bio bre pa sud, koji tebi Mene? tu Ne znaš rambo mene. Ti si lud. Ovaj mali će te bija, ne ovo njegovi. Ti još rambo ne znaš mene. To ja sam dala. Ko ja si. Vidio sam pred mene, pa drži ćeš ka prut. Ne poznaješ me ti mali još mene. Mnogo sam te Voli me apustio. kurac, bre. Meanwhile, Mogu sam ja tebe pustio, znaš. Mnogo sam te apustio, ali jedan dan će ti presedne život. Život će ti presedne. Kad te ja budem ubio. Ja sam te mnogo pustio tebe. Ubi me da vidim baš kako ću. Jebem ja i mamu i tatu. Jebem ja tebe. Pa sudje, gadda. Mali bre što tvikaš ti. A da ti još jednu cigaru, kažeš nemaš. Sad sam uzeo. I to čovjek